Ja prvi nisam voleo da budem nikom potčinjen, zato sam i napustio posao, da budem sam svoj, pa da ja sebi određujem i o sebi odlučujem šta hoću. Lepo mi je ovde, priroda je lepa. Ta ideja da kad ustanem iz kreveta da sam na zemlji, da mogu bosonog da hodam po travi. Ovde možemo mnogo toga više i da zaradimo i da napredujemo. Mlad sam, ne bojim se da radim. Gledat ću da uzmem što više zemlje, da to podignem na neki još viši nivo. Osjećam se razočaranim što sam tu odluku doneo 10 godina kasnije od vremena kada je trebalo da dođem. Povratak na selo, nova sezona. Sreda, 21:30, RTV 1.